Redi da se ja predstavim. Šta reći? Znači, meni je zaista čast što sam već drugi put ovde, u ovom predivnom gradu sa predivnom publikom i vežu me zaista prelepa sećanja od letos. Pa red bio da pročitam tu pesmu koja je pobedila. Počela je. Krenuli smo nerado u neka bolja vremena. Pogrbljeni i tužni, prešli reku i ostavili prah i trulež pohlepnih stvorenja, kupljenih svetlom blica i aplauzom rulje. Odrpani kao prosjaci svetlimo zlatnim suncem, na grudima krijemo znak odabranih da odu. Zvali su nas senkama kada smo ih posmatrali. Zvali su nas manekenima kada smo pokazivali svoja lica i tela, trovačima kada smo u pesme utkali mudrost. Krenulo je, bogovi su otišli. Životinje su slobodne i jedni drugima kidaju trbuhe, a jedni druge tapšu po ramenu. Za sitne novce velike reči nerado služe nekadašnjim ljudima u malim pesmama i malim delima.